Dobrodošli. Danas ćemo malo pričati o nečemu što vas takođe jako udaljava u istinu od onoga ko ste. Prošli put, vidjet ćete dakle o čemu se radi, prošli put sam pričala o temi kako zapravo bolje razumeti kako funkcioniše zakon privlačenja, sam život ovde, univerzum, dakle sve ono u što verujete, kako vam se to vraća, šta vam se to vraća. Da li onaj segment kada pričate stalno kako nešto nemate i kako vam još nešto nije došlo ili stalno tražite, daj mi to, a da je taj segment vezan za silno traženje. Dakle, ne kažem da ne treba tražiti, nego ono kada ste u grču, kada ste u naporu, kada se ne osjećate dobro, a tražite, manifestujete upravo ono kako se osjećate. Dok je totalno drugačija razina kada nađete nešto zbog čega se dobro osjećate, bar jednu stvar, i onda potražite. Ima da tamo u videu objašnjeno i onda ću se ja na tu temu nadovezati ovde. Zato što sam tamo, upravo i da ne zaboravim, tamo sam isto zapravo rekla kako vi možete da se obratite univerzumu, Bogu, svetu, oko vas, životu, a kako se možda obraćate. I zašto vam baš dolazi upravo to što vam dolazi. I kada razumete taj način, kada vi pitate kako mogu da ti pomognem, kako mogu da ti služim, pa gledate kome sve možete biti od pomoći, od koristi. Naravno, najpre da to budete sebi, jer morate imati u sebi da biste davali drugima. I onda kada zaista osjetite ono kako mogu da ti pomognem, univerzum će vam odgovoriti kako ja mogu tebi da pomognem, kako ja tebi mogu da služim. Imate zaista tamo detalje, ali sam želela da, pošto se nadovezujem na taj video, želela sam da vas onako podstaknem da to dobro prvo tamo shvatite. Zatim, ono o čemu u ovom videu želim da dobro razmislite, nakon nekog vremena, dakle kada ste sami sa sobom i tako dalje, jeste zapravo tema o zasluživanju. Dakle, da li mi smatramo da zaslužujemo nešto, ili smatramo da nismo dovoljno dobri za to, da to nije za nas, da je to tamo za ne znam ni ja koga, ali ako je to tamo za nekoga, pa to je i za vas. Ali to je taj program, to je ono što ste godinama skupljali, što ste prosto, kroz to ste rasli, kroz to ste se razvijali. Dakle, neko vam je usput rekao da možda nešto ne zaslužujete, da možda niste vredni nečega, da je tamo neko uvek vredniji, a da vi ne radite i niste dovoljno vredni i niste dovoljno dobri da bi vama to u život stiglo. Pišem novu knjigu koju pojašnjavam i pored ostalih tema i tu temu, i onda me zato i to inspirisalo da vam snimim ovaj video pre te same knjige. I dok se ona izradi, i dok ona izađe, i dok ja pre svega napišem. Jer ljudi tako često shvate, aha, ok, ja dajem, ja pružam, ja sam krenuo nešto da menjam, ja menjam svoje misli i tako dalje, ali nekako mi se ne vraća to u život. Nešto ja tu nisam dobro razumeo. Mislim na to da treba da očekuju da im se vrate, dakle, sada te dobre stvari, to što pružaju, to što menjaju, ali nekako kao da se ne vraća. I česta situacija, pored mnogih, bude, dakle, ja često postavim pitanje ljudima, da li smatraš da ti to zaslužuješ? Da ti zaslužuješ to što si pružio, to što daješ u svet, na te načine na koje ti pomažeš drugima, da li smatraš da ti to zaslužuješ? Ili samo misliš da smatraš? Ogromna je razlika. Ogromna. To je jako čest program koji je onako duboko u vama i onako mnogi ljudi se time naravno vode nesvesno, jer duboko u sebi nisu zaronili u taj program, nisu ga osvestili i ne mogu ga transformisati. Dakle, prvo morate nešto dobro uvideti da biste mogli da ga transformišete. Zato često preporučujem i dok radim s ljudima, kada shvatim da neko možda želi da živi ljubav, želi da živi neko rešenje u nekakvom odnosu,
ili da se skloni od toga jer mu to više ne doprinosi. Bilo šta da je bilo koji segment života. Osjetim da smatra da ne zaslužuje. Uradi sve, sve bude onako, deluje da bude okej, ali ponovo nešto se javlja. I onda krenem s ovim. Da li ti smatraš da to zaslužuješ? Jer verujte mi, šta god da želite u životu, i šta god da pružate, i šta god da dajete, i na koji god način da se menjate, ako smatrate da ne zaslužujete nešto, to će vam se prikazivati u iskustvu. Hej, pa ti veruješ da to ne zaslužuješ? Evo ti ovo. Evo ti ovo u šta veruješ. Veruješ da ne zaslužuješ i dobiješ neku varijantu toga u iskustvu. Možda ako ste živjeli toksične odnose koji vas nisu ispunjavali u prošlosti, ako ih vezujemo za partnerske odnose, veze, dakle na to mislim. I negde ste nekim delom sebe poverovali da je to vaša jedina istina. Da vi ne možete da živite nešto drugačije zato što ste živeli to što ste živeli, zato što ste imali takve veze, zato što ste stalno upadali u takve veze i tako dalje. I ako verujete u to, vi dalje manifestujete to, jer smatrate da ne zaslužujete ljubav. Makar jednim delom sebe, ako smatrate da ne zaslužujete ljubav, to će konstantno da vam se prikazuje iskustvu, dakle na one načine, situacije, okolnosti sa ljudima koji će dolaziti kod vas. Zato što se vi još uvek bavite prošlošću. Dakle, šta ste sve prošli u tim vezama, ovo prebacite na posao, na zdravlje, na bilo koji segment života. Dakle, vi se bavite prošlošću, ali ne na način da iz nje naučite, nego nastavljate da je potvrđujete. Ako nastavljate nešto da potvrđujete, nastavljate to i da živite. Potrebno je da naučimo iz svoje prošlosti, da vidimo, ok, nije mi se to dopalo, nije mi se to svidelo. Ta veza, taj posao, bilo šta, taj odnos, to upoznavanje s nekim ljudima nije služilo mom nekom dobrom osjećaju, nisam se osjećao dobro, ali poenta je da to služi mom rastu, mom napretku, razvoju moje duše. I kada naučim iz toga, kada to razumem, kada na taj način to transformišem, ovde može drugačije da krene da mi se prikazuje nešto iskustvo. Ali dok to ne razumem i dok to ne shvatim i dok ne naučim, šta mogu da očekujem? Vi zaslužujete ljubav. Ali ako ste živeli to što ste živeli i dalje se vodite time i samo mislite na to, imate stari način razmišljanja, dakle u starim ste navikama, dok ne promenite te stare navike, taj stari obrazac razmišljanja, ne može ovde ništa drugačije da vam se promeni. Jer odakle da vam dođe? Kada vi nekim delom sebe smatrate da ne zaslužujete tu dobrobit, dobrobit možemo vezati uz bilo šta, bilo koji segment života. Dakle, dobro o tome razmislite. Prepoznajte taj program. Dakle, ako je to da nisam vredan, nisam sposoban, ne mogu da budem voljen, ne mogu da nađem dovoljno plaćen posao, dakle, šta je to što je vama izazov? Šta sam kao mali slušao? U šta sam gledao? Šta mi je okolina prikazivala? Šta sam imao iskustvu pa sam poverovao ili poverovala da ću ja stalno to živeti? Nećete to živeti stalno ako odlučite da to ne živite. Ako naučite iz toga, shvatite šta ne želite, jer se tako pomerate na relaciju, znam sada šta zaista želim, ti si mi upravo to pokazao, to je već totalno drugačija razina. Hvala ti što si bio tu, bez tebe ne bih znala da mogu bolje. Nismo se rastali bez razloga, nije se nešto prekinulo bez razloga. Prekinulo se s dobrim razlogom. To je već totalno drugačiji način razmišljanja, to je već totalno drugačiji um, čudesan um o kojem vam ja na kanalu govorim i koji zaista želim da i vi živite. Dakle, osvestite ko vam je govorio, zašto vam je govorio, šta je on živeo u svom iskustvu, pa nije mogao vama da prenese ništa svetlije. Jer on da je živeo nešto bolje, da je on učio iz toga što je živeo, on bi vam i preneo to bolje. Ali ako to nije radio, kako očekujete pobogu da vam on prenese nešto bolje? Pa makar to bili i vaši najbliži.
braća i sestre i roditelji ili neko ko je vama blizak, a da vam nije neki rod? Kako mislite da vam prenesu nešto svetlije ako ništa oni nisu promenili, ništa dobro u svemu tome nisu videli? Kako mislite da vam oni ponude to dobro kad ga nisu razumeli? Potrebno je da vi razumete. Ako vam neko govorio da niste vredni, niste sposobni, nećete biti voljeni, nećete bilo šta ostvariti, on to priča sa svoje razine. On to misli za sebe. Ja nisam ostvario, ja mislim da ne mogu, ali mi je lakše da tebi kažem da i ti ne možeš, da nas je više. I tako vas nekako odučili od onoga ko ste vi zaista. Od istine koja vi zaista jeste. Vi poverujete, ispalo mi je nešto, vi poverujete u njihove te istine koje oni potvrđuju svojim životom. Jer neko ko ne želi ništa da menja, on će samo potvrđivati i neki će govoriti, pa znaš kako, to mi je sudbina, pa i moji su tako živeli, to je tako, život je takav. Jer vi shvatate istog trenutka ovdje da je to program, da je to virus nečijeg uma. I čim ga osvestite ovim načinom, vi ne morate da ga prihvatite. I ovo je ključno. Vi ne morate da ga prihvatite. Pa kogod da vam je taj neko. Jer ako prihvatite, vi se spuštate kod njih, dolazite na te niže njihove frekvencije. A kada ne prihvatite, vi se podižete polako na više frekvencije. Vi se otvarate za to bolje. I onda vam dolazi to bolje. Zaista bih želela ovim videom da osvestite dobro kojim delom sebe smatrate da nešto ne zaslužujete. Odakle je to poteglo? Od koga ste to čuli? Šta ste gledali? Šta ste slušali tokom života? Da shvatite da ako neko nije znao bolje, nije ni mogao to bolje da vam prenese. Da shvatite da ako je neko nešto živeo, vi ne morate to nešto da živite. A i ako doživite nešto slično, upravo to vam je najbolji putokaz da možete bolje. Jer se to iskustvo prošli, to iskustvo je tražila vaša duša, to iskustvo je izabrala na neki način vaša duša da vam pomogne da shvatite ko ste zapravo. Jer zamislite da ste došli i super, prisjećate se zapravo svega, ko ste i koliko ste vredni i tako dalje. Ne upravo vam ti ljudi tu i pomažu da se zaista dobro, ali baš dobro prisjetite one prave istine za vas. I uvek možete izabrati da uvek možete da birate. Da verujete njima, dakle onima koji su na nižim lestvicama, koji ipak govore, znaš kako, ipak, znaš, to je tako. I vidite da im ti ljudi ništa nisu menjali. To je interesantno. Pa kako ćete da poverujete onima koji ništa nisu menjali? Koji ništa nisu, onako, bar pokušali, nisu ni pokušali da nauče nešto. I zamislite, još vama prenesu da vi ne možete, da vi ne zaslužujete dobrobit ovog života. Tu podrazumijem i ljubav i načine da ostvarite svoje snove, da postignete upravo ono što vam je potrebno, što želite, ili da vam dođe nešto još i bolje, jer možda to što želite nije baš najbolje za vas. Ali to baš upravo u tim procesima vi učite. Dakle, ne, oni vam nisu to mogli reći. Jer ni njima možda neko nije rekao. Pa nemojte da se spuštate, pa upravo ih ovim znanjem, vi onim što budete drugačije razmišljali, način koji nudite, kako budete imali jasnije namere, kakva dela budete nakon toga nudili, vi im budite primjer. Da se može drugačije. A ne da poverujete, ne znam ni ja kome, i onda smatrate većinu svog života da nešto ne zaslužujete, i kada smatrate da nešto ne zaslužujete, to će vam se pokazati u iskustvu. Kao i kada smatrate da nešto zaslužujete, to je tu kod vas. Ili znate već da dolazi, znate da stiže, uopšte se ne brinete oko toga. I do toga ćete doći. Evo, nadam se da vam je ovaj video onako poslužio, doprineo vašem rastu, vašem napretku, vašem razvoju duše. Uživajte na kanalu i mi se vidimo u nekom narednom videu.